Sven Lazarević, u toku su pripreme za ovaj popodnevni trening. Danas prepodne je bila prava revija dece, pioniri, petlići. Lepo je to bilo sigurno videti, ali ja želim da razgovaramo o utakmici koja sledi uz konstataciju da naravno sve što je bilo treba zaboraviti rezultatski kad je u pitanju Meševo, ali i izvući pouke. Nadam se da ste vi o tome sa igračima razgovarali i da se Meševo više neće ponoviti. Tako je, upravo ste, treba izvući pouke. Mi smo izgubili utakmicu isključivo našim greškama i našim glupostima. Znači, svih pet golova smo poklonili. Ekipa koja hoće da bude prva i koja hoće da bude u vrhu, ne smo da dozvoli sebi da primi toliki broj golova, pa tačno da igrali s Real Madridom. Mi smo u prvih 15 minuta gubili već 3-0 i stvarno je bilo teško da se vratiš. Znači, pokušavali smo, napadali, dali gol, onda opet primili kiks gol. Tako da smo zaista podbacili, nemamo nikakvo opravdanje za to, znači isključivo naša krivica, ne možemo da tražimo alibi ni u lošem terenu, ni u drugim stvarima. Trebamo da budemo samokritični i da kažemo da smo jedino mi krivi za to što se desilo i da smo zbog naše neke neodgovornosti i discipline u defanzivi dozvolili domaćinu da tako lako dođe do ubedljive prednosti koju su posle znaočki čuvali i održavali. Tako da kažemo, trudit ćemo se da ispravimo to što smo grešili, da probamo da budemo bolji. Gore od onoga ne može sigurno što se tiče tih stvari defanzivnih, a dolazi nam ekipa koja je jako kvalitetna, Radnički Svilajnac, koja zna da igra, koja hoće da se takmiči. Pobedili su prošlo kolo, tako da i tamo smo sa njima imali dosta problema, s obzirom da oni, kažem, su tim koji je u vrhu tabele i koji ima jedan ovako dobar broj igrača kvalitetnih koji su igrali viši rang. Tako da, kažem, sve opet na nama, nadam se ćemo uspjeti da se izvučemo iz ove neke loše situacije. Nama nije ova situacija od juče, znači ovo već traje unazad dve nedelje da mi ne ličimo na sebe. Pokušamo da nađemo uzrok ovakvih igara, na stranu to što sam ja bio odsutan više od 7 dana, ali bez obzira na sve, tim ne sme da dozvoli sebi da ovako padne i da u pojedinim situacijama i pojedinim segmentima igre izgleda toliko malodušno da ne mogu da ih prepoznam prosto. Tako da kažem, analiziramo, gledamo, trudimo se kroz razgovore, kroz sve ovo što nam se dešava da vidimo šta je uzrok. Nadam se da ćemo da ga otkrijemo na vreme, a to vreme nama mnogo znači. Znači, nemamo sebi prostora ni lufta da pravimo sad neke velike odstupnice. Nismo mi bežili 15 bodova nekom, pa da možemo da dozvolimo sebi luksus da to ovako gubimo. Ali šta da radimo, to je sve fudbal, nažalost, nama se sve obio u glavu, ali nadam se, kažem, da ćemo biti bolji. Ono što se upotrebljava često, da je dres težak. Pretpostavljam da ovi momci, većina su mladi, su svesni koliko je dres Radničkog težak i koliko treba i mora ga da se natopi znojem, ali i da se oni nisu zaboravili da igraju fudbal. Međutim, ono što su odigrali, ja to skoro nisam video da neko tako malokrvno, bez želje da odbrani gol, u 15 minuta to napravi. Jeste, da se ne vraćamo više, mislim, rekli smo sve, nemam šta da ponavljam više, kritikovali smo se dovoljno, jako je bitno... Jesu oni rekli nešto? Pa dobro, sad da tako kažu, su priznali grešku, krivicu. Naše interne stvari u slučajnici, šta mi pričamo i šta radimo, hvala Bogu da su svesni krivice, ja uvijek polazim od sebe, gdje sam ja pogrešio u nečemu, pa onda kažem i njima da oni moraju da budu samokritični, znači sve, svako od nas nosi svoj deo krivice, najlakše upirati prstom u nekog i svaliti svu krivicu na jednog ili dvojicu, znači svi smo tu kad pobeđemo, svi smo tu kad gubimo. Delimo neke zasluge, meni malo više smeta što vidim da se mnogi ovako naslađuju tim našim porazom i tako dalje, niko ne, sem par tu nekih onako dobronamernih ljudi nam nije čestito kad smo pobeđivali u serijama, a sad se svi nađu pametni. A toga ima u Pirotu. To je sve, ne kažem u Pirotu, to je tako u Srbiji, to je sve normalno. Ali kažem, mi smo, što kažu sami, ja sam igračima rekao, mi nemamo pomoć, nama niko bodove nije poklonjen od početka, kao drugima. Znači, što imamo, to je naš neki rad, neki odnos, mi što smo na terenu i to je ono što treba da držimo do kraja koliko god možemo. Sve ovo ostalo je
nije do nas, ali u principu ono što je do nas i što treba mi da pružimo, to moramo da pružimo. A da li će to da bude dovoljno za neki rezultat, to je drugo pitanje. Ali ovakav način da se izgubi utakmica, to ne smo više dozvoliti. Ne bih da, a i vi niste taj čovjek da tražim alibi, ali imali ste neke igrače koji su izašli iz povrede. Vašoj ekipi Boža Mančić mnogo znači. Ovaj mladi dečko je igrao po levoj strani i tako dalje. Tako da ste bili i u neprilici, da tako kažem, da tim pravite van neke svoje želje i volje. Pa dobro, imamo taj problem sa Božom koji je realno naš kapiten i jedan od nosilaca igre i to nam je onako neprocenjiva jedna vrednost u timu koju nažalost još ne možemo tu da kažemo da možemo 100% da imamo zamenu za njega. Ovaj, upravo ste, mali Antić je ovaj dete koji je iz omladinaca, on se uključio dečko u prvi tim. Raste. Jeste, radi, njegove i greške su i stvar koju trebamo da istrpimo. Mi nažalost nismo u poziciji da trpimo takve neke stvari, ovaj, upravo zbog toga nekog plasmana. Nismo mi deveti na tabeli, pa sad nam je sve jedno, pa ćemo ja bi ovaj onda ubacio 7 igrača iz naše škole, pa da razvijamo onda te mlade igrače, mislim, ali kažem, ne, on je dete koje i on i svi ti mladi igrači moramo da istrpimo neke njihove greške, ovaj, da i oni rastu, ovaj, kako vreme prolazi. On je dosta napredovao od letos, ali kažem, ovo je takmičenje, ovo je ozbiljna liga u tom smislu, tako da bit će tu dosta onako i uspona i padova njihovih, ne samo njihovih, nego svih ovih igrača, ali je poenta da ih bude što manje. Za kraj sam još jedan detalj koji ja nosim u sebi dugo godina, a to je Radnički i Radnički. Gde da se pojavi, protiv Radničkog se igra 150%, igra se, to je njihovo pravo naravno, ali u ovakvim situacijama u Meševu, eno, car Konstantin je poginuo protiv Radničkoga i izgubio ladno 4-0 protiv Dubočice. I taj element je takođe, da tako kažem, postiče protivničke ekipe, pogotovo u ovim malim mestima, neću kažem selima. Dobro, znate kako, svako ima svoju neku ambiciju, svoj motiv, naravno, svoje interese. Ne krivim ja to, neke, ali ovo na vašu težu stranu ide. Pa dobro, ne, mislim, stvarno, ja kažem, ja se nikad ne bavim protivnikom u toj meri da razmišljam da li će da igraju za nekog trećeg ili će da... Ne za nekog, oni hoće ginu protiv Radnička. Pa dobro, to odjekne. To i treba, mislim, i mi se treba da protiv svakog damo svoj neki maksimum. Nije to je sportski, to nije ništa sporno, to je sve normalno. Dobro, ali je faktor koji utiče. Pa dobro, kažem, nije nama niko kriv, pogotovo tako za je. Ovo, mi smo sami sebe doveli u tu poziciju da smo tako lako i naivno izgubili, pogotovo što, kažem, svaku utakmicu koju radimo, analiziramo, znamo protivnika, spremamo, odradimo stvari u toku nedelje i u toku treninga i znamo dakle nam preti opasnost, i onda kad vidite da takve golove primate, a već ste najavili nešto što možda se desi, da, onda to boli, a ne, mislim da njima nisam rekao, da nismo se nameštali u toku nedelje šta možemo da očekujemo i od kakve ekipe, ali eto, šta da radimo, to je sve fudbal i idemo dalje. Da. Sreda je danas. Da li znate na čemu ste za nedeljni meč što se igrača tiče? Pa svi su spremni, sem Boža Mančića, koji dalje nema dozvolu od lekara da se uključi u trenažni proces. Svi ostali su spremni. Vidim da su se onako podigli, da su svesni, da to su sve pametni momci, što vi kažete, nisu zaboravili da igraju. Tako da kažem, nadam se da će ono sve što radi, što pokazuju na treningu, da prenesu i na utakmicu, ništa drugo. Znači, ja sam to njima i rekao, znači, nema uopšte razloga, nema potrebe da imate bilo kakav pritisak, da nešto mora. Poenta je da date nešto sve od sebe, i onda i kad to odradiš i kad uradiš tako nešto, i ako izgubiš, onda znaš baš da si pružio maksimum. Neka se sreća. Hvala.